Sada govorimo u našoj emisiji o uspehu naših mladih učenika na takmičenjima. Naime, proteklog vikenda u Smederevu u tehničkoj školi održano je omladinsko prvenstvo Smedereva u šahu. Pobednik turnira je Milan Savanović, učenik 7. razreda osnovne škole Hero Ivan Mukir iz Smederevske Palanke. Milan Savanović je i gost jutarnjeg programa. Milane, dobro jutro, dobrodošao. I evo čestitke za ovako veliki uspeh i za tebe i na neki način i za tvoju školu. Hvala. Konkurencija je bila velika, 40 učesnika na ovom takmičenju, pa evo da čujemo od tebe utiske i kako je sve to krenulo i otkud ti na takmičenju u Smederevu i uopšte utici sa ovog dešavanja. Pa u Smederevu sam bio tako zato što je otac mog druga Nikolića Todora pogledao na internetu da li ima neki turnir i on je nas prijavio za taj turnir i jednostavno smo otišli da odigramo. Koliko vas je bilo iz Palanke? Trojica. Aleksandar Marković, Todor Nikolić i ja. I evo da malo kažemo kako je to izgledalo. Vi ste u ekipnoj konkurenciji kao ekipa osvojili treće mesto. Kako je to izgledalo i zašto ste vi bili na trećem mestu? Pa izgledalo je nemoguće jer nas je bilo samo trojica, ostalih ekipa po šestoro. Većinom i mi smo mislili da nećemo da osvojimo za školu, ali osvojili smo. Osvojili ste svakako treće mesto. E sad malo da popričamo i o tvom prvom mestu, pobedniku ovog turnira. Tu je i taj pehar. Kako je izgledalo to takmičenje, kako je izgledao taj turnir? Da malo pojasniš, kakva je bila konkurencija? Velika, pretpostavljam? Konkurencija je bila velika, po 6 igrača u svakoj grupi, po 5 partija odigrano, tempo 15 minuta. I ima dosta i da se razmišlja i... Dobro, kako je takmičenje odmicalo i kako si video da ćeš biti među prvima, kakvi su utisci ili bilo one energije i adrenalina da ću da pobedim, ili tako? Pa bilo je, znao sam da ću da budem prvi. Čim sam prve dve partije pobedio, znao sam da ću prvo mesto da uzmem. I tu je taj pehar i svakako jedno veliko priznanje. Pehar je, da kažemo, za... Za osnovnu školu Hero Ivan Mukir. Ali tu je medalja. Medalja za mene. Dobro. E sad malo da kažemo i da kažeš nešto o sebi. Ti si učenik 7. razreda, redovno ideš u školu, naravno, ali se i baviš i igraš šah. Da. Od kada i kada je zapravo sve to počelo i otkud ideja da se ti baviš i igraš šah? Od 6. godina ideja od oca, vidio sam kako on igra i bilo mi zanimljivo. Pa su me upisali kod mog prvog nastavnika Jovana Jovovića i njemu sve mu hvala na onome što je uradio za mene. Uradio je mnogo. Dobro, evo kažeš od 6. godine krenulo je sve tada. Sve, da. Kako si ti sad treba postaviti sve one figurice na onu šahovsku tablu, 64 pa, polja? Pa naučio sam, nije bilo teško to da naučim. Naučio sam kako idu sve figure. Dobro, i igrao si, pretpostavljam, i sa drugovima, ali i da, sa... Da, i sa ocem. Dobro, igraš i danas? Igram. Ko pobeđuje? Pa ja. Je li tako? Bolje nego tata, pa, je li tako? Pa, treba. E sad, osim na ovom prvenstvu u Smederevu u šahu, da li si možda učestvio još na nekim dešavanjima, nekim takmičenjima? Pa jesam, ove godine sam igrao i u Palanci Memorial Slobodana Martinovića Šoće. Pet poena sam osvojio iz 13 partija, bilo mnogo teško, bilo je među najjačima u Srbiji. Ali svakako prijelilo ti je da budeš među velikim šahistima iz naše zemlje i onima koji i tekako i profesionalno igraju šah, jel tako? Pa eto, možda si i nešto naučio i video kako oni igraju, pa se kradu potezi. Pa nisu krali, nije smelo. Ali svakako možeš da pogledaš poteze kako igraju i da učiš od starijih. Igra na 64 polja. Da li je tebi to teško, zanimljivo? Pa zanimljivo je jer je uvek malo mesto i onda su sve figure većinom jedna pored druge i onda treba da se pogleda gde koja figura može da ode i šta može da pripreti. Dobro, evo, ti si bio sa još dva druga iz tvoje škole, je li tako? Ili igrate vi međusobno šah? Igram. Dobro, evo, ovo je sad zimski raspust. Da li si igra šah ili ste pored računara? Pa šah. Dobro, tebi je znači zabava šah sada? Da. Uz
učenje, ili ima malo učenja sad za vreme raspusta? Ne, ima, sad je predah, sad se igra šah. Kakvi su ti planovi za dalje? Sad si sedmi razred, šta dalje očekuješ? Hoće li biti možda nekih daljih takmičenja, nekih daljih planova? Pa, planiram da igram još više nego sad, da odem na više turnira, ako je mogućnosti da ih pobedim sve. I da budeš prvi. Budeš prvi, da budeš dobar šahista i kasnije. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa, što si eto, da kažem, i ime i grada i opštine i škole proneo u Smederevu, jel tako? I svakako ponosan si i ti, ali verujem da je tvoja škola na tebe. Jeste.